Čuli smo kako nas vreme danas očekuje na teritoriji cele Srbije, a mi nastavljamo Info jutro i naše naredne teme. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se juče sa Velikom petorkom, odnosno sa američkim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom, specijalnim predstavnikom Evropske unije za Balkan Miroslavom Lajčakom i diplomatskim savjetnicima lidera Francuske, Nemačke i Italije. O ovoj temi pričam u nastavku u studiju gospođa Vjerica Radeta, potpredsednica Srpske radikalne strane, i gospodin Radoslav Milojičić Kena, predsednik stranke Srpska levica. Dobro jutro i hvala što ste ovog nedeljnog jutra gostite. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Gospođo Radeta, hajde, kada je bilo najavljeno, budući da su oni poslednji put bili u januaru u Srbiji, da li je po vama prva pomisao bila da se radi o planu ili o pritisku? Naravno, od početka se radi o pritisku i svakako Srbija, odnosno predsednik Republike ili čak predsednik vlade, direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju i ostali srpski zvaničnici treba da pregovaraju, treba da razgovaraju. Nama jeste interes, to je stav Srpske radikalne stranke, da pošto očigledno rešenje skoro neće biti, nama je onda interes da koliko toliko održavamo neko stanje na Kosovu i Metohiji da bi Srbi tamo mogli da prežive, oni koji su se na to odlučili, i da moramo sačekati bolja vremena. Mi verujemo da su blizu ta bolja vremena, da će se desiti zaista i već se dešavaju na očigled celog sveta značajne promene upravo na svetskoj političkoj sceni i da će ono što mi govorimo godinama i decenijama, da ćemo mi rešiti problem Kosova i Metohije tek kada uspostavimo te najbliže moguće odnose sa Ruskom federacijom i kada problem rešavanja Kosova i Metohije vratimo na nivo Ujedinjenih nacija. E sad, neko će verovatno reći, ali evo sad ide taj predlog i verovatno će biti odbijen, ali mi ne smemo da odustajemo samo zato što će oni odbiti taj predlog ili što, recimo, zahtev za vraćanje vojske na Kosovo i Metohiju, odnosno naših službi bezbednosti, 999 njih. Mi smo to tražili i taj KFOR je rekao da oni mogu da brinu o bezbednosti. Mi se svaki dan uveravamo da ne mogu i mi treba te zahteve da ponavljamo svakodnevno. Dakle, ne jednom smo pitali, oni rekli ne može i mi dalje da ćutimo. I u tom smislu mislimo da treba i dalje da se nastavlja sa naše strane. A što se tiče ovog sastanka, licemerje tog sastanka mislim da se najbolje vidi u jučerašnjoj izjavi Miroslava Lajčaka nakon završetka tog sastanka, kada je on, kao da se ništa na Kosovu i Metohiji ne dešava i kao da se Srbima ništa ružno nije desilo, on kaže da posle ovih događaja u Banjskoj, da i kako on kaže ubistva tog kosovskog policajca, on kaže, jeste, naravno radi se o šiptarskom teroristi, i on kaže da posle toga moraju obe strane da budu privedeni pravdi. Da on bude priveden, da ovi ljudi budu privedeni pravdi, ovi srpski heroji, i da moraju obe strane, ajde da kažem razumljivim jezikom, da spuste loptu, kao da idu ka deeskalaciji. Ni reči o tome. Sa akcentom se očekuje puna saradnja Srbije po tom pitanju. Da. Šta on podrazumeva po tom saradnjom? Valjda da se izruči Radojičić, da se izruči nekakvim kvazi vlastima šiptarskim u lažnoj državi Kosova. Pa to ne sme niko ni da pomisli. Predsednik Republike je rekao da se to neće desiti. To zaista ne sme da se desi. Kako ćemo mi, državljanina Srbije, izručivati takođe delu Srbije? To što neko ne priznaje da je to deo Srbije, to je njegova stvar. Za nas je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Tako je. Ali samo još molim vas. Reci. Dakle, taj Lajčak ni rečju nije pomenuo šta se sve Srbima dešavalo, koliko je Srba napadnuto, koliko ubijeno. I pre 24. I pre, naravno. Koliko ih je ubijeno,
koliko u prethodnih nekoliko decenija, koliko imamo i masovnih ubistava Srba za koje nikada niko nije odgovarao, jednostavno je Oleksi zatvorio. Koliko je oteti i kidnapovani. Tako je, pa kidnapovani, oteti, ubijeni, napadnuti, oteta imovina, pucano na decu. Dakle, svo zlo ovoga sveta koje se moglo nekome desiti, dešava se i dešavalo se Srbima na Kosovu i Metohiji. O tome Lajčak ni reč juče nije rekao. Kao što nije ni pomenuo, kaže, postoje neke obaveze kojih svi moraju da se pridržavaju. Ne pomenu zajednicu srpskih opština. Dakle, i dalje mu ne pada na pamet da se na tome insistira i to što dođu tako te petorke, četvorke, trojke, kako god, da razgovaraju u Srbiju, oni dođu tako malo da promovišu svoju silu, a u suštini ne možemo mi očekivati ništa od tih dolazaka, od tih sastanaka, jer to su pre svega pritisci na Srbiju u svakom smislu te reči i dobro je da se državno rukovodstvo, pre svega predsednik Republike, na dobar način suprotstavlja tome i u smislu da kaže ono što jeste stav Srbije. Evo, on je rekao da očekuje naredni dana važan sastanak u Briselu, ali da čujemo i gospodina Milojičića, ja bih htela da se osvrnem i ono što je rekao Kurti u oči samog sastanka, da je vreme, odnosno da je bitno da oni koji nisu znali ko je Srbija, sada to shvate i rekao je nema normalizacije bez bezbednosti. Bezbednost Kosova treba da bude prioritet državnih institucija, naroda i društva. Srbija je ta koja treba da bude sankcionisana. Srbija stalno pokušava da destabilizuje Kosovo. To je ovako poručio Kurti bez imalo srama. Pa znate šta, ja nisam od onih političara iz Srbije, a naravno da nisam ni kao Đilasova opozicija koja hvali Kurtija i koja ponavlja u našim pojedinim medijima ono što Kurti govori. Sve ono što Kurti kaže je laž i mislim da je Kurti glavni krivac poslednjih dve godine zbog svega što se dešava na Kosovo. To je da je preko 300 napada na Srbe izvršeno za vreme njegovog mandata. Preko 400 čak? 300 ili 400, nisam siguran. Izvini, ali zar ne misliš, neću prekidati, ali samo da li misliš da je isključivo Kurti kriv ili su krivi i svi ovi foliranti koji kao nešto pokušavaju? Zar mislite da oni ne mogu da smire Kurtija da hoće? Naravno, doći ću do toga, ali to je srž problema. Ova petorka koja je došla juče u Beograd, ja sam, za razliku od moje koleginice iz bivšeg saziva parlamenta, ko misli da je Srbija Srbi mesto u Evropskoj uniji. Svi naši najumniji ljudi od Osetija Obradovića, Nikole Tesle su gledali ka Evropi, ali ne smemo da zaboravimo naše tradicionalne partnere na istoku. Mi ne možemo rešiti problem Kosova bez ove petorke koja je došla, pre svega bez gospodina Escobara, jer je Amerika najveća svetska sila i ne možemo taj problem rešiti. Oni su prvi priznali nezavisnost Kosova i dobro je da predsednik Srbije razgovara. Nama je potreban mir, a ne rat. Srbije je potrebno jedinstvo, a Srbije nisu potrebne podele. I šta je alternativa dijalogu? Dijalog i mir nemaju alternativu. Tako da mislim da je dobro što je predsednik Srbije razgovarao i što razgovara sa njima. Mi smo prenebregli jednu činjenicu da je 28 država povuklo priznanje Kosova. 28 država je zbog ozbiljne, odgovorne i posvećene borbe Aleksandra Vučića za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije povukle svoje priznanje Kosova i Metohije. Imamo situaciju da je do događaja u Banskoj prvi put od strane Sjedinjenih Američkih Država Kurti u njegovoj administraciji su uvedene sankcije od strane Amerike koja ih je prva priznala i koja je Kosovu dala nezavisnost. Tako da su to sve neke stvari koje ukazuju da je Srbija pouzdan partner Evropskoj uniji. Ja ne mislim da će Rusija moći još dugo vremena da pomogne Srbiju u rešavanju kosovskog problema zato što Rusija ima probleme i na svojoj teritoriji, imaju rat u Ukrajini. Sada se otvara rat na Bliskom istoku između Hamasa i Izraela. Tako da su sve to svetski sukobi mnogo veći nego sukob na Kosovu i Metohiji. Ali smo videli i događaj u Banjskoj je dokazao da je mnogo malo potrebno da se i tamo desi rat. I to je ono što predsednik Vučić pokušava da spreči i mi kao političari moramo biti svesni toga. Građani ne moraju, to nije njihov posao, to nije njihova obaveza, ali građani treba da sluše ono što govori predsednik Srbije. I samo da ono što je važno da građani Srbije znaju da slobodnu, nezavisnu i ponosnu državu
možemo imati samo ako na predstojećim izborima pobedi lista koju će predvoditi Aleksandar Vučić. Svakako ću da vas pitam i svakako ćemo da se dotaknemo da o predstojećim izborima pričamo i o značaju 17. decembra kada pričamo o budućnosti svih nas, ali bih htela isto tako da malo prokomentarišemo dok smo još u ovoj temi, a to je u kojoj meri je poražavajuće, evo gospođo Radeta, kažite vi, u kojoj meri je poražavajuće što mi iz Srbije, gde pričamo i gde smo svesni šta se događa, čujemo glasove oni koji govore protiv Srbije, ali isto tako i medije koji izveštavaju u korist upravo pomenutih ljudi, ali na čelu sa Kurtijem? To jeste poražavajuće. Nažalost, u Srbiji je uvek bilo i bit će izdajnika. Nije dobro što imamo izdajničke, plaćeničke medije. E sad, evo, zadržat ću se tu na trenutak, izvinite što vas prekidam, budući da je moje naredno pitanje bilo motiv. Šta je motiv? Sad, da li je to upravo taj termin što ste rekli plaćeničko? Tako je, tako je. To je motiv isključivi. Ali kada su u pitanju mediji, o kojima ću svakako reći nekoliko bitnih stvari, problem je, zapravo propust je države Srbije, što je dozvolila da ovakvo funkcionisanje, recimo televizija N1 i Nova S. Da se razumemo, mi smo apsolutno protiv ukidanja medija. Dobro, ali sloboda medija, demokratija. Sloboda medija, da, apsolutno. Ali ne možete vi imati u Srbiji televizije koje nisu registrovane u Srbiji, koji zapravo ne mogu da odgovaraju u Srbiji, koji Srbiji ne plaćaju porez. Zna se da su to i N1 i Nova S, kako se zovu. To su prekogranične televizije i one bi mogle zapravo po zakonu samo da reemituju programe. A oni imaju programe uživo, imaju vesti, imaju dnevnike, već kako im se sve to zove. I odatle slušamo najstrašnije gadosti protiv države Srbije. Dakle, o tome se vodila rasprava nekoliko godina i u Narodnoj skupštini. I ponavljam, ozbiljne primedbe na vlast zašto nisu primenile zakon. Ne možete vi da budete vlast i da idete linijom manjeg otpora, da se ne zamerim ovom, da se ne zamerim onom. Vi morate da sprovodite zakon i da kažete izvolite gospodo, registrujte se u Srbiji, radite po zakonima Srbije i pričajte šta god hoćete. Zato se sad digla ovolika prašina oko ovih medijskog zakona koji treba da dođe na sednicu Narodne skupštine, zato što će konačno morati svi koji žele da emituju u Srbiji da budu registrovani u Srbiji. Šta mi danas imamo na te dve televizije, u novinama Danas, u novinama Nova? Pa mnogo više medijskog prostora se daje upravo i Kurtiju. Tako je, ali šta mi tu imamo kao problem godinama unazad? Bez ikakvih posljedica na tim televizijama slušamo predsjednik Republike Kosovo, predsjednik vlade Republike Kosovo, Skupština Republike Kosovo. Dakle, za njih je Kosovo država i za njih je to završena stvar. I to slušaju ljudi koji žive u Srbiji zato što to govore mediji koji se gledaju u Srbiji. Vi, kad sam rekla da oni ovdje nikom ne odgovaraju, recimo, vi ne možete da tužite televiziju N1 ili Novu S. Odnosno, možete da tužite, ali ćete dobiti obaveštenje od tužilaštva da nemaju nadležnosti zato što to nad njima, zato što oni nisu registrovani u državi Srbiji. Dakle, njima je dozvoljeno da rade šta god hoće. I šta oni rade? Kad god je nešto značajno se desi u Srbiji, značajno u pozitivnom ili u negativnom smislu. Recimo, kad se desilo to na Kosovu i Metohiji, kada je cela Srbija imala jedan stav i kao i uvek, N1 je imao drugo mišljenje. I sad, zamislite, oni dovedu da probleme Kosova i Metohije komentariše neki Tvrtko Jakovina, novinar hrvatski, ustaški, jer su takve njegove izjave, može da se pročita kakav je njegov odnos prema Srbiji i prema Srbima. Znači, od svih ljudi u Srbiji, čak i oni koji su njihovi istomišljenici, oni dovedu takvog nekog da sad kao mi pijemo pamet nekog tamo ustaše. Ili na Novo S, istim povodom, oni pozovu nekog
kako se taj zove. Dobro, dakle, pričamo o medijskom prostoru, pričamo svakako o sagovornicima koji dolaze i koji propagiraju, otvoreno pričaju o sve ovo šamu ste sada. I dakle, to se ne sme dozvoliti. Mi ne možemo, i oni još traže, kaže, oni hoće nacionalnu frekvenciju, da bi na nacionalnoj frekvenciji pričali da se u Srebrenici desio genocid, što oni promovišu, što naravno nije istina. Dakle, moramo da i država mora da povede računa o tome. Mi smo, recimo, kad je u pitanju lažni genocid u Srebrenici, mi smo tražili da se menja zakon u Srbiji, krivični zakonik, i da bude inkriminisano kao krivično delo javno izjašnjavanje da se u Srebrenici desio genocid. I niko to nije prihvatio iz vlasti. Nekoliko meseci posle toga počeli su države koje nas okružuju da donose zakone da kažnjavaju onoga ko kaže da se nije desio genocid. Dakle, ne smemo dozvoljavati takve stvari i ne smemo i mi davati autogolove. Oni neka pričaju šta hoće, ali moraju u skladu da funkcionišu u skladu sa zakonom. Tamo se okupio najveći šljam i okupalja se najveći šljam koji njima dolazi u goste, i ja to zaista bez ikakvih problema mogu da kažem. Jer je meni neprihvatljivo da neko ko ima slučajno srpsko ime i prezime može da kaže da je Kosovo Srbija. Da kažem nešto protiv Srbije. Evo i gospodin Milojičić nešto treba da doda. Pa znate šta, Henry Kissinger je rekao i treba da se držimo toga. Bila u pravu ili ne, to je moja država. Tako da ja mislim da svako ko ovu državu smatra svojom, bez obzira na versku, nacionalnu i političku pripadnost, treba da bude na strani svoje države. I meni zaista nije jasno, ja sam gledao i Edija Ramu, i Aljbina Kurtija, i Svečlju, i nekog Josipa Juratovića, danima na pojedinim televizijama koji su govorili sve najgore o Srbiji. I to nije problem što oni to rade, ali je problem što opozicija koja želi da dođe na vlast, koja želi da se bavi bezbednošću i budućnošću ove države, ponavlja njihove izjave i radi sve protiv svoje države. I da sam na vlasti, ja bih pevao kao političar zbog ovako neodgovorne opozicije, ali da sam predsjednik države, kukao bih na glas zbog ovako neodgovorne opozicije, jer opozicija sa Đilasova opozicija ima jedan cilj, a to je da dođe na vlast i da ovoj petorci preda Kosovo na tacni, na dlanu, a druga opozicija, ona koja sebe naziva desničarskom ili patriotskom, a da ne vidim tu ništa patriotski, želi da dođe na vlast kako bi na tom istom Kosovu zaratila sa NATO-om i našu decu vraćala kući u kočezima. Jedina ozbiljna, odgovorna i državotvorna politika koja će ovaj problem i koja ima šanse da ovaj problem reši za zelenim stolom je politika Aleksandra Vučića, i to je tema oko koje se treba ujediniti. Ni a šta je cilj ove zajedničke liste koju Amerika podržava kada pričamo o opoziciji? Pa ja nisam siguran. Da li ćemo zaista 17. decembra imati sliku svi protiv jedna? Pa znate šta, ja nisam siguran da će biti pre svega jedna lista, jer ja te ljude znam, sarađivao sam sa njima dugo godina. Da, evo tu se već vidi da na prvim nekim preprekama dolazi do razumevanja. Znate šta, mi govorimo o budućnosti ove države. Ja imam dva deteta. I dođe to do jednog trenutka kada razmišljate o sebi. Od tog trenutka kada dobijete decu, svaki normalni čovjek razmišlja prvo o svojoj deci. Ja ne razmišljam kao i svi normalni ljudi o sebi, već o budućnosti svoje deci. Svojoj deci želim da ostavim ozbiljnu, odgovornu, posvećenu, bogatu, veselu, prosperitetnu državu. Ne želim da im ostavim probleme kao što su meni ostavili moji roditelji. Ne oni lično, ali celo društvo. Ne našom krivicom, naravno. Ali šta kažete, vi znate? Hoćete da kažete da niste sigurni da će da budu? Pa ja ih znam vrlo dobro. Šta možete očekivati od ljudi koji jedni drugima kradu Facebook profile. Pazite na šta se to svelo, na krađu Facebook profila. Polovina liste koja se sada nalazi u parlamentu Srbije je bila zaposlena kod Dragana Đilasa, pa ih je on i svoje firme prebacio na grbači ovog naroda. Imamo Dragana Đilasa koji rukovodi tom opozicijom, ali rukovodi. Ja sam sarađivao sa tim ljudima. Ne postoji dijalog, ne postoji razmjena mišljenja. Stigne vam poruku u poslaničkom klubu, od sutra se bojkotuje parlament. Tačka. Nemate razgovore, ne dođe da vam kaže, da objasni, da pitate nešto. Ja sam bio uvek onaj koji je pitao, koji se buni, jer ne želim takav odnos nikome da dozvolim da imam pre mene, niti ja takav odnos propagiram. Tako da je to opozicija koja želi da Direct Media zaradi umjesto 500 miliona koja je otela državi Srbiji, građanima Srbije, da zaradi još 500. To je opozicija koja želi da Dragan Šolak dobije nacionalne frekvencije za svoje medije kako bi mogao da propagira na nacionalnim frekvencijama mrzitelje Srbije. Ovo su najozbiljniji i najbitniji izbori od 90. godine. Ja molim građane da imaju to u vidu.
Ovo nisu izbori o tome hoćemo li imati neki više put ili neki put manje, hoćemo li izgraditi neku fabriku ili nećemo, iako je predsjednik izgradio 500 km autoputeva za 10 godina, iako je podigao plate, podigao penzije, obezbedio davanje i za penzionere, i za mlađe od 16 godina. Ove godine se samo u Srbiji gradi i otvara 8 fabrika. I to je pitanje, ali pitanje ovih izbora, hoćemo li imati ozbiljnu i odgovornu državu ili nećemo. Samo lista koju predvodi i koju će predvoditi Aleksandar Vučić može da obezbedi ozbiljnu i odgovornu državu i da, znate šta, mi smo stara država koja je mnogo krvarila. Da krenemo od balkanskih ratova, Prvog svetskog rata, Drugog svetskog rata, ratova 90. godina, mi smo izgubili oko 3 miliona Srba i naših državljana i naših građana. Ovi izbori su najbitniji izbori od 90. godine. Molim građane da glasaju sa potpunom svešću o tome. Šta vam vi kažete za kraj 17. decembra, zbog čega je značajan? Pa kažem najprije da Kena kao neko ko je bio i sam je rekao u toj građanskoj opoziciji, bio je i u vreme kada su bili vlasti, on svakako prihvatam, zna te ljude i zna kako se funkcionisalo, ali mi iz Srpske radikalne stranke smo i tada upozoravali na to i mislim da smo mi jedina politička partija koja može autentično da govori o svim tim događajima zato što mi svoju politiku nismo menjali. Kada je u pitanju državna politika, tu ću prihvatiti ovo što je rekao gospodin Kena, da zaista Srbija treba da bude jedinstvena oko četiri ključne stvari po mišljenju Srpske radikalne stranke. To je Kosovo i Metohija, sastavni deo Srbije, neuvođenje sankcija Rusiji, pomoć Republici Srpskoj u smislu da se ne dozvoli da se utopi u unitarnu Bosnu i Hercegovinu, pomoć Srbima u Crnoj Gori. To su četiri nacionalne stvari, nacionalna interesa od kojih nikako ne smemo odustati, bilo da smo vlast, bilo da smo opozicija, bilo da smo obični građani i tako dalje. Ali kada su u pitanju ove dve, tri, četiri, koliko će biti već kolona na sljedećim izborima u odnosu na ove koji su proevropski, odnosno građanisti, jeli, i ovi koji su lažno patriotski. Ja želim da skrenem medijima pažnju, ovo su radili i za prošle izbore svi i vidim da rade i sada, da kada govore o opozicionim strankama, samo govore o te dve grupacije. Ja želim da naglasim da je Srpska radikalna stranka opoziciona partija, najozbiljnija partija koja je jedina koja ima politički program i jedina koja je uvek bila stavljala interese države i naroda ispred partijskih i ispred bilo čijih ličnih interesa. I zato bih volela da mediji u ovim raspravama stave i Srpsku radikalnu stranku kao opozicionu partiju za razliku od ovih jednih i drugih koji to nisu. Evo zašto. Ovi građanisti, ti proevropski, tačno je da njihove stranke i prvo su ih cepali u ambasadama, pa ih sad sastavljaju u ambasadama. Već se pojavio problem, juče preključe, koji su se ono dvojica posvađali. DS sa Ćutom. Da, DS i Ćuta. Dakle, i bit će toga još. Ne mogu, tu je Kena u pravu. Ne mogu biti svi ko predsjednici, ne mogu svi biti prvi na listi, a oni bi baš to da budu. Evo, poruka za kraj, budući da smo završavamo. Samo još moram ove takozvane nacionaliste. Ajde, dobro. Njih nemojte zaboravljati. Oni nisu ni patriote, ni nacionalisti. Koliko god su pod uticajem ovih zapadnih ambasada, ove koji predvodi, ne znam nijako, Ćuta, Zelenović, Lutovac i tako dalje, toliko su i ovi. Vidite koliko mesta dobija Miloš Jovanović sada u prozapadnim medijima. Šta on priča? On može sa svima i razgovarat će i sa Milicom i sa Boškom i sa, zamislite, Vukom Jeremićem kao čuvarom Kosova, pod navodnicima, razgovarat će sa svima pod uslovom da se svi zakunu, obećaju, potpišu, šta li, da nikada, da posle izbora neće imati nikakvu saradnju sa Srpskom naprednom strankom. Šta to znači? Znači da on kaže mi ćemo posle izbora da sarađujemo sa
ovom prozapadnom opozicijom i mi ćemo, ako budemo mogli zajedno, srušiti vlast napredne stranke. Nemamo više vremena. Vi ste hteli nešto kratko da dodate? Pa da, građani treba na ovim izborima da glasaju za ozbiljnost, rad i posvećenost. To je glavna suština predstojećih izbora. Mislim da će ova kampanja biti prljava i pogledajte samo sinoćni protest. 2 sata na jednoj televiziji smo imali direktan prenos protesta gde je 10 opozicionih stranaka sakupilo 300 ljudi. Pa to će moja srpska levica da sakupi u mom mesnom odboru 300 ljudi i dobili su 2 sata programa samo da bi uništavali i unižavali našu državu. Rad, ozbiljnost i odgovornost, što reče Kena, ja bih dodala i doslednost. Srpska radikalna stranka je upravo takva politička partija. Hvala vam. Hvala što ste bili gosti televizije Informer ovog jutra. Hvala vama.